Tamo seva, negde baš tako se. Tako se. Tako se, baš tako. I ne mogu više da pomerim kameru vamo. Tako je. Više od ovoga ne mogu, na žalost, da, zašto ne pokrivam toliki, zašto ne mogu više da pomerim da bi pokrio toliki ugao, to jest da im bude ceo otvor taj ekran. Ovo će da bude dobro, dobar zvuk. I što sam ovo uspio da snim. Sad ću ovo da otvorim da uđe zvuk. E tako. Da gledam ja odavljati, sad ću da se uđe. Wow, wow, thunder. Wow, wow, thunder.